Poništite na nivou cele opštine da vas tučemo s 50%. Ujedinjeni regioni Srbije tvrde da opštinska izborna komisija ima nameru da poništi kompletne lokalne izbore. Oni su protestovali ispred zgrade opštine Knjaževac i povicima Bando crvena i Bando žuta u stranačke zastave i pištaljke tražili da se ne prekraja volja građana. Na izborima u Knjaževcu Ujedinjeni regioni Srbije su odneli ubedljivu pobedu. Sada se to nekima ovde ne sviđa i žele da ponište izbornu volju građana, da ponište izbore na svim biračkim mestima u gradu. Čak idu toliko daleko da nas koji smo 4 godine ovde u opoziciji optuže da smo mi fingirali krađu izbora, iako oni imaju i opštinsku izbornu komisiju, iako su oni birali biračke komisije po biračkim mestima, iako su oni radili instruktaže. Ja sam se nadao da je vreme krađa izbora i prekrajanje izborne volje građana daleko iza nas i da su mesto sada kao ozbiljni ljudi posvetimo daljem razvoju i Knjaževca i Srbije, mi moramo da se za svoja prava, za izbornu volju građana ponovo borimo na ulici. Nadam se da će se prizvati pameti neki koji se teže rastaju od vlasti nego od duše i da će shvatiti da ipak ono što građani na izborima kažu, to je definitivno i tu odluku moraju da poštuju. Skup je protekao mirno, bez incidenata, a Ujedinjeni regioni Srbije su poručili da će i u slučaju ponavljanja izbora u Knjaževcu pobediti još ubedljivije.